Razglednica sa pozdravom i podrškom iz Beograda i beli baloni hiljadama okupljenih na Trgu Republike bili su dovoljni da pokažu solidarnost. Ličnosti iz javnog, kulturnog i sportskog života, gradski funkcioneri, predstavnici japanske ambasade i pre svega deca okupili su se da na simboličan način narodu Japana upute želje za brz oporavak od posledica razornog zemljotresa i cunamija. Pa došli smo da damo podršku narodu Japana. Zašto mislite da je važna ta podrška? Pa uvijek je važna podrška nekome koju ne voli. Njima u njihovoj nesreći verovatno znači da drugi narodi misle na njih, a nama da pokažemo da jesmo prijatelji i u dobru i zlu. I oni su nama pomogli, pa zašto mi njima ne bismo uzvratili da damo tu pomoć? Oni su poznati, zaista mi ne možemo vratiti ono što su oni za nas uradili, ali simbolično na ovaj način zaista ćemo uraditi. Pomoćnica gradonačelnika Beograda, koji se još uvek oporavlja od operacije, istakla je koliko je japanski narod učinio za srpski. Beograd je od uvek imao širom sveta mnogo prijatelja, ali malobrojni narodi iz zemlje poput Japana su se toliko iskreno, prijateljski i nesebično našli u nevolji Beogradu i Srbiji u vreme kada je to bilo najpotrebnije. Ukupan iznos donacija od 2000. godine do danas naroda Japana i japanske vlade Republike Srbije i Beogradu iznosi 198 miliona evra. U februaru će poruke i srdačna podrška grada Beograda biće prenete narodu Japana i verujem da će mu dati dodatnu snagu da iz ovog teškog perioda izaće kao pobednik. Umetnici pored bine, mali sportisti na njoj, a ispred gomile onih koji simboličnom donacijom žele da pomognu ili sa nekoliko napisanih reči uteše. Napisala sam im da smo ponosni na njihovu smirenost i dostojanstvenost i da smo u mislima sa njima. Kako se sad ovo čini? Pa ovo je malo ružna slika, ali bilo je i lepih slika ovde. Potpuno drugačija slika nastala je samo par minuta pošto je završen zvanični program, odnosno onog trenutka kada je iz žutih autobusa, najprepoznatljivijeg simbola japanske pomoći, počelo deljenje 1001 sadnice japanske trešnje. Guranje, gaženje, čupanje, lomnjavo uspjeli su da spreče volonteri Crvenog krsta, policija i hitna pomoć. Došli smo da damo podršku narodu Japana, da damo neki prilog, uplatit ćemo im, uplatnicom infostana. Mi smo uvek za, ne daj Bože, nikome nikakve katastrofe, a za trešnju nije važno, neka uzme ko se gura, ja meni to nije bitno. Pa ne znam, ja ni početak ni kraj vidim sredinu, da je ovako, da je, da, verovatno pomažemo Japanu u srpskom stilu, to je to. Za simboličan poklon Beograđanima izabrana je sadnica trešnje, koja u Japanu predstavlja verovanje u prosperitet, napredak i ljubav.